Thank you.
Ça va, ça a l'air naturel.
And now I'm like, did you go?
duro. Una.
Ja ponavljam za tuk pitan korak. Moraš ti biti loša da mi znaš kaj je dobro. Tako moraš ne uživati da znaš kako se ruka povrata. A idete loša. Vidim ga, vlak je ruku mostarja pa... Ovo je ruku. Sada ne znam. Yeah.